Svima ljudi, dobrodošli u novi video na Maxi Papad kanalu. Danas ćemo da sa skateboardom ovdje bude klizu, da se spuštamo. I moja drugarica Maša će da nas, da me prska. Ja su naravno u gaćama. Ali obično nisam u kupaći. Aj sad, tri. Ajde sad čekamo moju drugaricu Mašu. Ne, moja sasa. Moja. Evo, ajde. Tri. Četiri sad. Dobro sam isprskala. Hoćemo ja i tebe? Ne, ja sam. Da. I drugi put. Evo, drugi put ćemo sad. Nekako drugačije, da me prskam. Čekajte pauzu dok moja drugarica Maša dođe. Evo je, u stvari ne morate čekati pauzu, naravno. Tri. Ovako sad. Dalje, tri, dva, jedan. Čekajte. Sad. Naprskao si mi kameru. I jaš. I evo, sad čekajte malo pauzu. Sad. Čekaj. Fanar, kako sam budala. A sam ćeva, au, koji sam, koliko sam, jedan ćeva glupi. Ajde, sad čekajte opet malo pauzu.